Nisam teo da ga prozivam, ali si majmunčina. Ja NPC, ne mogu. Ovo je NPC, ovo je NPC. Pa klinci su te napravili da nemaš klinaca, ne bi vozio ni auto, ne bi zarađivao od YouTube-a, majmune. Kad mora da ga prozivam, evo, nisam teo da ga prozivam, ali si majmunčina. I oni svi, brate, prozivaju klince. Pa i klinci koji mene prozivaju sve, brate, pa mi od njih najviše živimo, brate. Jer klinci prave hype oko TikTokova, oko svega, klinci klipaju, klinci sve rade, klinci prave milione, brate, nama. Šta sere, brate, like? Kako mi ide na kurac? Sad bi uzeo, otišao bi u BG, brate, sad. Šta seru svi po klincima, kidare, kao. Ja ne bi bio ovdje gdje jesam da nije bilo kidara, evo, iskreno. Ili dece, klinci. Zato što klinci stavljaju sve na TikTok, sve moje klipove, sve moje live-ove i preko toga, brate, ja dobijem više pregleda, više para, više svega. Brate, u kurac, više jebom, a svi se lepite na decu, pustite decu, brate, da se... Ti, Guh, kad si bio dete, ti si jeo sline, jebem te usta. Klinci, buraz. Puc Ljubomore, ali njegov VTOR kanal ima više subova nego tvoj glavni. To jeste, brate, respekt svakom čast. Ali, ljudi, ja ne znam kada će ti sveti, mene boli kurac za to. Koga boli kurac za preglede i za lajkove i za subove, buraz? Jel' bitno? Okej, lepo je. Lepo je imati puno. Ne kažem to. Mogao bi kad uveš, Bogu će te pita kako su... Ne kažem to, buraz. Zato mora nešto uraje. Ozbiljno. Ovo mi se ne sviđa što je rekao, je Muki, kao, Bog, kad umreš, Bog će ti pitati nešto za preglede. Druže, pa, ako si YouTuber, naravno da ćeš maksimalno treba da iskoristiš, brate, svoj YouTube kanal i sve, a ne da batali, da zapustiš svoj kanal i da se prebaciš na sponzore. Pa mogu i ja, brate, da si mi kanal i čemu to, da imam 100 sponzora i samo da radim sponzorisane klipove. To svako može da radi. Mislim, kao, ovo je Muki ga je slomio. Druže, what the fuck, ono. Tebi, ne, meni nije to bitno, meni su bitne pare. Jel ja hoću od para, brate, da živim, da izdržavam svoju porodicu, a ne od pregleda i od slave koju imam, brate. Ja, brate, ja moram ići da se ubijem. Pa da nemaš, ništa, ajte. Što ja dajem pažnje? Ja, NPC, ne mogu, ovo je NPC, ovo je NPC. Razumeš? A hvala Bogu imam više para od Simija, brate, i savršeno boli kurac. Hvala Bogu imam više para od Simija. Super, brate, što je rekao ovaj Marion Nugato drug. Pa to dete od 4 godine bi reklo. Ne, kakve veze sad ima, da li imaš ti više para od mene ili ne? WTF, brate. Hvala Bogu, imam više para od sina. Svaka čas, brate, što imaš više para od mene. WTF, ono, šta kao? Šta, ja, ti si bolji čovjek ako imaš više para od mene, ne razumem. Ne kontam. Šta, stvarno mi nije jasno ova njegova rečenica, majke mi. Pa ja, brate, imam više fake stvari, šta sad? Najnebitniju stvar je spomenuo, kao. Imam više para nego ti. Dobro, svaka čast, Guh. Guh je milioner, Guh stvarno, svaka čast. Guh ima najviše para na YouTube-u, svaka čast, brate.